Predsjednik se pohvalio da mu je najčitaniji tekst onaj koji je napisao protiv elite. Pa to je strašno, ja sam pročitao taj tekst. Ja sam inženjer po osnovnom obrazovanju. Sad mogu da mislim šta misli gospodin Kovačević, koji je jedan od najpoznatijih naših i najznačajnijih dramskih pisaca, književnika i tako dalje, ili Jovo Bakić, koji isto dolazi iz društveno-humanističkih nauka. Jel? I to je strašno šta je sve napisano u tom tekstu. Taj tekst ilustruje po meni jednu priču koja traje 30 godina. 89. godine, ovo je mala anegdota, ja sam bio prvi put gostujući profesor u Sjedinjenim Američkim Državama, imao sam kolegu Belgijanca i zajedno smo uz pivo i kokice gledali rušenje Berlinskog zida. I on mi je rekao, Dušane, svet se menja, ovo su tektonski poremećaj i želim dobro tvoje zemlji, to je bila Jugoslavija u to vreme, da nađe put, da nađe svoj put. I ja tu uvek govorim, mi smo našli put kroz 130.000 mrtvih. Nismo uspeli da nađemo bolji put od toga. Posledica svih tih donetih odluka je 130.000 mrtvih ljudi, unesrećenih, raseljenih, stvorena mržnja itd. Istovremeno sada, u 2019. godini, ljudi koji su imali značajnu ulogu u svemu tome i dalje vode ovu zemlju, ovaj narod i ovo društvo, to je Aleksandar Vučić pre svega, Ivica Dačić, i tu sad ima čitava ta galerija likova. Oni moraju, što je kolega Bakić rekao, da se obruše na slobodno misleće ljude. Ja sam svedok poslednjih nekoliko dana, ja čak mislim da službe odgovarajuće stoje iza toga, rešeno negde, u nekom centru, da se nekoliko istaknutih boraca na Univerzitetu u Beogradu protiv plagijata ministra čuvara državne kase, sticajem okolnosti, ja sam jedan od njih. Znači, traženi su dokumenti od pre 20 godina iz mog dosijeja na fakultetu, pa je deo dokumenata lansiran da bi se napravila konstrukcija, manipulacija, gde bi se reklo da sam čak i u Skupštini sam prešao na stranu NATO pakta. Sad ja neke stvari moram sudskim putem, jer ja sam sebe teram u pitanju nešto elementarno što je meni važno, to je čast. Jednostavno, neću da dozvolim neistine. Ali, znači, radi se jedna gebelsovska propaganda protiv slobodno mislećih ljudi. I Aleksandar Vučić jasno je odabrao taj put. Kao što je odabrao da sada mi potpisujemo, to je moje veliko protivljenje, ako hoćemo da idemo ka nekim evropskim vrednostima, nisam siguran da potpisujemo trgovinski ugovor s Kirgistanom i tako dalje, ali to je sad jedna šira priča.